Atlantskom okeanu. I ništa. Dobro, bre, profesore, voda je voda. A ja bi se volio. Kako kad bi prestalo da zvore? Više sigurno da nisu ime? Nisu, on ima, imam ja šifru za njihovo. Aha, da. Ja sam poslao poruku, sad ću to raditi. Čekaj, to je moj, da. Evo mene zove. Mani, javi se, javi se ti. Ja ne znam, stvarno. Čekajte, ljudi, niste mi rekli šta ja da radim, ja ću morat da se javim. Mislim, šta da ju kažem? Ja bih ti pomogao, ali nikad nisam bio na samrti. Možda, vidi, možda ovako, znaš ono, zadnji, O, o, tak ćeš, tak ćeš, aaa, aaa, kaže da si bio, dobro, da si na samrti, da su te reanimirali, znaš, reanimirali, kaže sad. A sve velike stvari mi otišli sad kamionom danas, televizor otišao, kako da igramo sad? Da, da, nema veze. Ma, nema, žik, nema veze, ovo će biti fenomenalno veče! Hoće! Da mi pustimo našu anđelu, pa ćemo da... Ajde. Ja vidio, slušao, i kvata, motaš, mota, ja mogu jednom rukom da smo nam, jer znaš, znaš ovako i... Ne, vaki, vaki, molim. Zabraviš pivo i peče, velinu flašu viskija, molim. Pivo, pečenje viski, dobro. Ne, viđa moj ženski šu. Ne, on, znam, poslaću onaj poruku i mi su već na sve. Znači onda, prošeli moram da... Ne, evo, gasi, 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 gasi. Ću da nanesti kad ste se međusobno poubijali, a onda ću samo ja da, da tešim Anđelu. A ti ho mire, samo da ti kažem nešto. Ako ubiješ njega, ja ću sigurno 100% onako, ovo ti iz duše govorim, da ti sve, da ti opet budeš sam. Pa Žiko, to si mi već pričao. Ao bre, Žiko, kako si ti govno? Ko je govno? Ima pistolj u ruci! Jesi ti normalan? I ti ko mire, ako ropneš njega... Da, govno. Možda zoveš Anđelu kogod puta hoćeš, znaš. Ama dosti! Ne, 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 ubi ga samo po jednosti stare. Zove ga kogod hoćeš. Ja ću da vas... Čutite, molim! Ja ću da vas poubijam. Imam tamo jedan nož. Dora, što ti rekao ti... Pa ću tebe da ropnem, pa ću tebe da ropnem. Aaaa, sve večer znači. Stani! Stani!